današnja priča biće vezana za folklor. Folklor ili volite, u stvari možete ili da volite ili da ne volite, ali činjenično stanje jeste da su da kulturno-umetnička društva u svakom gradu zaista umeju da naprave fenomenalne koncerte i da okupe veliki broj ljudi. Valjevo je specifično po tom pitanju zato što ima gomila društava i ono što je činjenica jeste da svako društvo ima igrače koji su i te kako kvalitetni. Današnja priča biće vezana za nastavak jedne lepe priče koja je otpočeta još 2020. godine, mada bolje da je 1920. ako uzmem u obzir kakav smo pakao svi zajedno prošli. U svakom slučaju, priča koja je zaista ostavila trag kada je folklor u pitanju i kada je ansambl o kome ćemo danas govoriti u pitanju, došlo je to vreme da se taj deo nastavi. Drugi deo zapravo, a ono što smo se mi zapravo iznenadili jeste da neće to biti kraj. Ali da ja ne bih previše otkrivala, uskoro stiže moja gošća pa ćete sve saznati od nje. Idemo sada na kratku pauzu i vidimo se malo kasnije. Evo, dragi moji, vratili smo se u studio. Dakle, već sam u najavi objasnila o čemu ćemo danas pričati. Ono što je jako lepo jeste da laganu i lepu priču ostavljamo, naravno, kao i uvek pred vikend. A moja vrlo draga gošća, u pitanju je naravno Katarina Bogutović, ispred Kuda Abrašević, imaju prelepe vesti, priču koja je otpočela zapravo još 2020. godine. I sada došli smo do drugog dela. Kaću, dobro mi došlo. Bolje vas našla i vas i vaše gledalce. Hajde da napravimo malu retrospektivu od 2020. godine kada ste vi otpočeli zaveštanje, je li tako se to zove? Tako je, jeste. Zaveštanje, prvi deo koji smo prezentovali u januaru te godine, s tim što je 2019. Boga mi, u januaru 2020. ja sad više ja nisam u glavi, mislim da je dal 2020. sigurno, s obzirom da smo već odmah tada na tom samom koncertu imali prezentovanje ili ti najavu zaveštanja drugi deo, koji smo već znali tematski da će biti vezan za Kosovo i Metohiju. Međutim, naravno, krenula korona, počinjali, stajali, završavali, na kraju i generacije se promenile, na kraju je bilo da li ćemo uopšte uspeti prezentovati, jer je teško kada kreneš, staješ, da će deca imati tu energiju, da li ćemo moći da izguramo, ali evo, hvala Bogu, priveli smo kraju. Ono što je jako lepo jeste da kada je tematika u pitanju, i nešto što će uvek biti aktuelno jeste Kosovo. I vi ste zaista pridali pažnje tome, pa je red i da ispričamo o čemu se tu tačno radi. Pa tačno, ja kao što svi znamo naravno i koji su problemi i jednostavno se trudimo. Da, pogotovo sada. Tako je, ono što smo mi rekli, eto tako se nekako pogodilo da baš sada dolazi realizacija zaveštanja drugi deo. Ono što smo mi gledali, ja kažem, uvek naš tvorac, idejni tvorac te ideje, Vladimir Spasović, naš Valjevac i koreograf i scenograf i režiser, sve 3 u 1 ili 100 u 1. Jednostavno, priča je bila da, kako bi on to rekao, ja kažem, opet i on najbolje će to objasniti u jednom momentu, ali da se cela priča oslanja i na našeg Nikolaja Velimirovića, na zaveštanje na mlađa kolena, pesme i svirke velikog župana Stefana Nemanje. Tako da jednostavno se trudimo da, kao što smatram da je folklor očuvanje naše tradicije, ne smatram nego jednostavno jeste, da i kroz taj folklor prikažemo i našu istoriju našeg naroda. Eto, tako da je drugi deo bio jednostavno predviđen za Kosovo još tada, Kosovo i Metohiju, i naziv koncerta je Zavet Metohija, to smo tada u kratkom momentu najavili na zaveštanju broj 1 i evo, u realizaciju dolazi sada 2. i 3. februara u sali Centra za kulturu Valjevo. Pored toga vi imate i kolaboraciju, jeste to tako sad moderno kaže, i sa drugim društvima. Pa ja sad izraze kako ko hoće da kažem da oslovi ili da nazove. Ajmo po srpski saradnju. Po srpski saradnju, da, imamo. I ono što mi je posebno drago, da saradnja sa Kudom Krušik iz Valjeva, koji također su učesnici zaveštanja drugi deo, je jedan pokazatelj da zaista nema potrebe da postoji nikakva loša energija između ansambala u Valjevo, a ima nas dosta zaista, da i te kako može da se sarađuje sa ansamblima iz Valjeva.
Također imam i saradnju sa ansamblom Valjarica iz Valjeva koji nam često izađu u susret, pomognu oko kostima ili mi njima, oni nama. Znači jednostavno smatram da je to jedna lepa stvar, folklor, i da ne treba da postoji nikakve zavisti. I evo, to je jedan pokazatelj toga da jednostavno Kut Krušik i mi ćemo biti zajedno u tom projektu. Posebna čast mi je da najavim da će nam gosti biti Kut Koponik Leposavić. Znači dolazi nam ansambl sa Kosova. Samim tim takva je i tema, tako da jednostavno to će samim tim da je uveliča još više taj događaj, da ga podigne na jedan viši nivo. I prvo veče od gostiju nam je folklorni ansambl Sveti Đorđe iz Beograda također. Tako da je velika baza te prve večeri vezana za Kosovo i Metohije. Tako je, jedna ozbiljna organizacija i tematski jednostavno vezano za Kosovo i Metohiju. Osim same završnice koncerta, gde će biti 2-3 koreografije, da kažem, onako naše standardne i malo brže, koje će zatvoriti to veče, i deca naša koja treba da se i oni, imamo dosta grupa dece pa treba da se pojave jedni jedno veče, drugi drugo veče. Tako da, ali veliki deo programa, znači ceo u stvari skoro koncert ide, bit će i pesme i svirke i kameni hore, Manuel također nam učestvuje na koncertu. Mislim da je ovo jedan ozbiljan poduhvat i nešto da će biti. Zaveštanje jedan je ostavilo veliki trag i ljudi su zaista pozitivno reagovali na to. Mislim da će ovo sada, zaveštanje drugi deo, imati još veći odjek, ja se nadam, u javnosti, da će biti još spektakularnije nego što je bio prvi deo. Folklor kao čuvar tradicije, kulturne baštine, kako god. Kako su se vremena menjala, isto tako to kad si mi već rekla, što bi rekli chapter 1 i chapter 2, sada se i u folkloru dosta toga promenilo u smislu modernizacije svega toga, da sve prati jednu određenu priču i da ste zapravo vi, tako reći, možete napraviti film. Pa tako je. Mi sad u jednom delu, što će, evo, baš me zanima kako će publika reagovati, ja kažem, zaista Vladimir ima fenomenalne ideje i ja stalno pričam da, naravno, uvek ima ljudi kojima će svakome svoje mišljenje, ili da kažem, nekome će se nešto svidjeti, nekome se neće svidjeti, i svako ima naravno pravo na to, ali mi pripremamo taj jedan deo, scenski prikaz, da ga nazovem kosovskog boja, jedan deo koji je izuzetno težak, znači nije standardna koreografija koju mi treba da igramo, nego baš tematski odrađeno, gde su pripremljeni i kostimi, gde nam je zaista Sneža Milković iz Pazove, žena koja je pomogla i radila kostime za sve to. Tu je komplet oprema, mačevi, štitovi, sve to pričešće. Znači, jednostavno priprema, da kažem, naših junaka u to neko vreme za kosovski boj. I taj sam kosovski boj, scenski prikaz, da kažem, njega ima nekoliko celina, od priprema, od pričešća, od njihovih treninga, dok na kraju, kako je on to nazvao, izgibenije samo kraja. Tako da, tužbalice, da jednostavno tu će biti, nadam se, ako sve uklopimo, s obzirom da kažem, mnogo ljudi u projektu, igrači, on kao scenograf i režiser i koreograf, hor, orkestar. Multipraktik morate da budete. Sve to, ako se bude uklopilo, mislim da će to biti zaista jedna potpuno druga stvar. Evo, ja kažem, mi smo se, bit će i, da kažem, ova pokrivka, kad gledam od toga da smo se snalazili, eto, od drvenih mačeva, od ratkapni, od automobila, da imaju momci sa čime da vežbaju, da imaju taj štit i mač. Tako da će biti jedna, zaista smatram, jedna posebna priča i jedan spektakularan događaj. Ovo je kao i folklor, kao i balet, kao i kabare. Svega, ovo će biti svega u jednom, čak u jednom momentu, naravno, s obzirom da nije plan da se zaustavimo na tome, planiramo 4 ciklusa zaveštanja. U jednom delu će biti najava zaveštanja 3. dela, koji je potpuno nov deo. Znači, to je sad jedna potpuna krajnost u koju idemo. To je, kako smo ga nazvali, Morava River Dance. Da kažemo, srpski dance je jedna malo slobodnija varijanta, nešto drugo, nešto što sliči nekoj modernizaciji, jer sve, ja kažem, evo, tu će biti koreografija koje su vezane za Kosovo i Metohiju i koje su, da kažem, naše nacionalno blago. Tako je, i ne mogu, ne kažem sad izvorno, zato što sve gde se uđe, kako sam rekla, napravimo krug i polukrug, uhvatimo se za ruke, već je stilizacija. Tako da sve to već stilizacija, i Abrašević generalno igra taj stilizovani folklor, pa nam je malo bilo i teže, jer sve te koreografije koje su vezane ili sa teritorije Kosova i Metohije su potpuno drugačijem stilu.
stilski drugačije nego ono na što smo mi navikli ili igrači moji navikli da igraju. Tako da nadam se da će to proteći u najboljem redu, a onda dolazimo do te jedne potpuno druge priče srpskog nekog River Dance-a, kroz koji, kažem, taj jedan segment od par minuta ćemo najaviti za veštanje treći deo, koji bi trebao da ima radni naziv Srbovanje. Tako da u Vladimirovoj najavi ili da, kako ja volim da kažem, glavi već postoji krš ideja i sigurna sam i one se iz dana u dan rađaju i onda kad imate takvog čoveka zaista je lako raditi. Koliko god obaveza ima, lako je sprovoditi to u delo kad neko ima tako sjajne ideje. Pa sa takvim idejama ste, Boga mi, i prodrmali scenu, ali u pravom tom smislu, jer smo negde svi kada odlazimo na nastupe navikli na, ok, znamo ovu koreografiju, znamo ovo, ne znamo naravno na pamet, ali otprilike ljudi koji posećuju koncerte znaju otprilike šta ih čeka. Izgleda da kod vas će publika vidjeti nešto potpuno drugo. Tako je, sada smo se zaista trudili jer, kažem, folklorni koncert u principu u Valjevu nije teško napraviti zato što imamo svi decu, imamo svi baki i deke, ili tako, mami i tate, i onaj standardan što ja tako volim da kažem od era do vranja, ono, znamo šta otvara, šta zatvara koncert, već je publika i to Avrašiviću tamo 60-ih, 70-ih godina, to ide identično, mali broj novih koreografija se radio. Već formirana priča. Tako je, već formirana priča, samo što dolaze nova deca, nove generacije, pa za njih to bude novo i za njihove roditelje kojih nisu, recimo, tu vidjeli. Ali generalno, za medije i za vas koji to pratite, je to jedan standardan koncert koji se odigrao i to je to. Ja kažem i to, eto, takav ćemo mi koncert napraviti na proleće kada treba da izvedemo našu novu školu folklora za završnu, da kažem, njihovu prvu godinu igranja za neki javni čas u junu mesecu. I to je standardno i to nije neka, da kažem, velika organizacija, to je za nas jednostavno, ja mislim, za 7 dana sad da se to ovaj zaista pripremi. A ovo je jedan ozbiljan projekat i nešto potpuno novo, tako da mi je drago što smo deo cijele te priče i što ćemo našoj publici pružiti nešto zaista novo i nadam se ne svakidašnje. Imam još jedno pitanje za tebe. U vreme kada si ti bila devojčica i kada si kretala sa folklorom, vi ste nekako bili jasni, precizni, nema vrdanja, znate šta vam je zadatak. Koliko je danas teško animirati decu? Mnogo. Iskreno, veoma teško. Vas, kada čovjek gleda, vi ste kao vojska bili. Tako je, bilo je, ne znam, jednostavno znalo se. Dolazili smo na probe, bili smo redovni, znala se ta neka hijerarhija, poštovanje i sve to. Da li sada ja to razmišljam kao neko ko vodi sve to, ne znam iskreno koji je problem toga. Možemo da se vadimo stalno mi na tehnologiju, kažem, mobilne telefone, deca non stop igra igrice, mobilne telefone i tako dalje. Ali ja sam imala iskustvo s mojim decom da odemo na Debelo brdo 7 dana gdje oni ostave telefone koji budu kod mene, oni se ujutru jave roditeljima i to je to, recimo. I ne pomenu mobilni telefon. Ali zaista je teško držati pažnju i animirati ih. Ja više smatram da smo mi tu kao roditelji mnogo više zaštitnički nastrojeni. Hoćemo da naša deca budu u prvom planu, da li zasluživala ili ne, a s druge strane mi imamo previše nekih obaveza ili možda brz život, pa nam je lakše da deci kupimo telefon, da damo evo igre igricu, da im tu s te strane smatramo da smo zadovoljili decu, a mnogo manje pažnje im posvećujemo. A onda opet kad napravim neku retrospektivu, okrenem se, kažem, pa i moja majka je radila i ja sam kao dete ostala kući sama, ali doduše nisam imala te toliko dostupne stvari, ali sam znala kad mi je proba odlazim, kad mi je, ako ću da idem na turneju, ja moram da budem redovna na probama, ako ću da idem koncert, ja moram da budem redovna na probama. E, a sada se to sve svelo na to, roditelji konstantno odvoze, dovoze decu, nebitno kog su uzrasta, ja zaista sad ne znam. I nebitno koje su razdaljine. Tako, nebitno koje su razdaljine, tačno. Ono što sam se iznenadila, bilo mi jako smiješno, kao, znaš, pada kiš, idem po dete u školu, a živiš ti pa preko puta škole. Da, to je standardna priča, a mi smo svi kisnuli i bili na snijegu i bili možda... I valjali kako, se. Tako, valjali se. To su sve normalne stvari, ali zato kažem, ne smatram tu, ne vidim krivce u deci. Ja vidim krivce možda u čitavom sistemu ili u roditeljima. Jednostavno nameće nam se taj neki zapadnjački sistem i onda sad ti kako da pustiš dete u školu da ima 30 učenika da jedino nema mobilni telefon, recimo. Da nema, ne znam, tu i tu markuje. Ja zaista se milion puta pitam kako uopšte roditelji uspeju da isfinansiraju sve te stvari koji rade, ne znam, roditelj jedan radi u Europromu, drugi radi, ne znam, u Gorenju. Sad sam zaista bez veze navela dve firme. To je možda kad sabereš te plate, to je možda nešto malo više od 1000 eura. Znamo kolike su režije i troškovi i ja eto zaista ne znam. Ali opet smatram da folklor je s jedne strane čak i najjeftinija i zabava, da tako nazovem,
de roditelji... Opet kvalitetno vrijeme. Opet kvalitetno provedeno vrijeme, zaista bave se jednom lepom stvari, najviše mogu da proputuju. Nažalost, mi to sve plaćamo, to je tačno, ali kada se opet osvrnem koliko koštaju školske ekskurzije od 2 dana, 3, za taj novac od 3 dana školske ekskurzije, naša deca su prošle godine bila u Portugalu 18 dana. Mislim, da, kad se stavi na papir. Tako je, kad se to stavi na papir. Tako da, opet tu se nađe, sad naravno sve je do roditelja, do mišljenja, ljudi imaju različite mišljenja, različite stavove, svako pravo ima na to. Ja sam rešila definitivno nove godine i sezone da ću da poštrim te neke stvari, jer nismo škola i nismo obavezni, jer zaista smatram da mora da se vrati, bar do nekle taj neki duh i taj neki i hijerarhija i poštovanje i odnos prema celoj toj priči, jer ko nema odnos prema celoj toj priči, nema zaista potrebe ni vreme da provodi tu, bespotrebno. Samo za mene je to gubljenje vremena, možda i dodatno nerviranje, da li mene, mojih asistenata, nije bitno koga. Jednostavno mora da se zna šta može, šta ne može i kako šta treba da funkcioniše. Još jedno pitanje koje se samo prosto naslanja na ovu priču. Učitelji, pedagozi uvek kažu da, odnosno bar u poslednjih ne znam koliko godina, kada razgovaraš sa njima, oni kažu ne, mi nemamo problem s decom, imamo problem sa roditeljima. Da li ti imaš one ambiciozne roditelje koji, ne znam, zbog svoje financijske potkovanosti, žele pošto poto dete da im igra, da mu bude u prvom planu? I kako rešavaš ti te neke situacije sa roditeljima koji prosto na kraju krajeva možemo da kažemo i nisu kompetentni, da bilo šta traže? Pa znaš šta, Majo, ja se sećam tih perioda iz vremena kada sam ja igrala ili bila u izvođačkom ansamblu, gdje je tada u tom periodu bilo dece ili bilo je onih koji su, čiji su roditelji bili na nekoj poziciji. Ja zaista iskreno, evo sad kažem, s obzirom da ja sam od ove godine veliki deo ansambala, češće ulazim da im vodim probe i malima i velikima. Do prošle godine, dok mi asistenti nisu podlazili na fakultete, imala sam asistente koji su bili zaduženi za određenu grupu, da bi baš zato znali svakog roditelja, sa svakim imali komunikaciju, sa svakim detetom znali u glavu, jer zaista je jako teško da ja 170 dece u cugu znam i ko je čiji roditelji, ko je šta. Veruj mi da ja ne znam više od pola roditelja ko su čiji ili gde roditelji rade. Ja taj neki stav držim i apsolutno od njega neću da odustanem. Neku veliku pomoć financijsku od nekih roditelja nemamo. Bilo je par roditelja koji su mogli da nam pomognu i da nam nađu, da nam nađu donacije kada smo imali susrete Abraševića. Mm-hmm. Zaista je bilo teško zatvoriti tu priču. Tada smo imali 350 ljudi, 7 ansambala nam je došlo pored nas. Zaista je bilo teško sve to zatvoriti. I tada sam znala eto ljude koji privatno i privatno se družim sa njima koje sam mogla pozvati. Me molim te daj da nađemo 5-6-7 firmi koje će da nam pomognu. Jako je teško naći uopšte bilo kakvu donaciju danas. Tako da s te strane i ko će šta da mi igra. Recimo, zaista to apsolutno nemamo tu vrstu problema. Bilo je, naravno, ima roditelja koji će da pitaju, da postave pitanje, da ovo, da ono, ali ja imam neki svoj stav zaista od koga ne želim da odem ni korak unazad, zato što smatram da ako nekome ne odgovara moj način rada ili moj stav, još 6-7 kudova u gradu Valjevo ima, mogu otići bilo gde. Jer opet ponavljam, nije obavezno. Mm-hmm. Jer ako jednom napravite presedan, jednom se napravi presedan, ja onda moram da ga pravim svaki put. A smatram da treba raditi na kvalitetu i ne bih nikada zaista dozvolila da neka situacija, kako kažem, da neko dete, zato što mu roditelj ima novca, ja smatram ako ti pomažeš kudu, to su svoji deci, ako pomažeš tom ansamblu, pomažeš zato što to želiš u tom momentu. Ne da bi tvoje dete bilo solista ili igralo ili da bih ja gurala tvoje dete. To je moje neko mišljenje. Ja recimo imam često pitanja ako je dete bilo prehlađeno ili nije dolazilo, da li taj mjesec nije bilo, ne znam, 20 dana, da li treba platiti članarinu. Ja recimo imam tu stvar. Ja sad recimo ne mogu da objasnim, da kažem, ja to kažem, članarinu ne plaćate vi mene koja vodim probe. I ne plaćate vi po satu vaše dete koje dolazi na probe. Mi te članarine koristimo u svrhu održavanja tog prostora. Koristimo u svrhu plaćanja muzičkih aranžmana za svaku koreografiju. Plaćanja kostima koji su preskupi. Sad neke kostime moramo da iznajmljujemo da platimo jer nemamo. Evo Prizren koji izvodimo premijerno kostim da bismo kupili. Sada treba da kupimo taj kostim za igrače, za sve koje treba da igraju, je preko 10.000 eura. To je zaista ozbiljna svota novca. I sad ja svaki put, eto jedino je samo jedino da imati energije objasniti ljudima, a šta je danas, evo, ja sam od ove godine podigla članarinu, nije taj na 1.500 dinara. Šta je 1.500 dinara na mjesečnom nivou?
To je, znači, evo, ja jesam pušač, to su tri paklice cigareta, jel tako? Neko nije, ali velika većina danas jeste. Znači, to je ništa, pri tom da oni za nastup svog deteta treba da kupe baletanke, koji isto možda koštaju 1000 i nešto dinara i koje neće da se pohabaju za mjesec dana. Uglavnom se trudimo da delove kostima koje imamo da potkrpimo, znači nisu u bilo kom sportu da moraju da kupuju i kopačke, da plate dres. Moje dijete je bilo na vaterpolu pa je moralo da kupi i kupaći kostim, i trenerku, i kapicu, i ranac, i sve moralo da se kupi. Znači naša deca kad idu na turneju i put također kada gdje ide da plati. Da li su pripreme bilo šta. Naša deca kad idu na turneju, ok, plate turneju, ali što tiče kostima i tih nekih stvari, mi to sve obezbedimo. Znači, tako da smatram da roditeljska ulaganja u folklor su minimalna, zaista, i možda i najjeftinija u bilo kom gradu. Kaću, hvala ti puno na izdvojenom vremenu, a na koncertu se svakako vidimo. Hvala i vama na pozivu i vidimo se. Dragi moji, dakle, februar počinje igrom i to je nešto što je možda i najlepše ako uzmemo u obzir da su nam januar i februar meseci kada se nikom ništa ne radi, bez obzira što ima događaja, ali čini mi se da se to dosta promijenilo u protekle 2-3 godine. Idemo na kratku pauzu, onda se vidimo malo kasnije. Dragi moji, stigli smo i do samog kraja. Ono što je ostalo meni da kažem, dakle već smo pomenuli datum, dakle u pitanju je početak februara, 2. i 3. Naravno, Dom kulture, Centar za kulturu Valjevo, velika svečana sala sa početkom od 19.30, tako da mislim da bismo svi trebali da odemo i da već ste upoznati sa pričom, da svi odemo i da podržimo ovu ekipu. U svakom slučaju priča se nastavlja, naravno vodit ćemo račun o tome da jednako zapravo da vrijeme rasporedimo onako kako treba i da posvetimo svakom društvu, što se kaže, pona osoba. Uživajte u vikendu, kažu da će biti lepo, snežno, pa možda ako je vjerovati u opšte prognozi. U svakom slučaju vidimo se sljedeće nedelje, a vi uživajte u vikendu i naravno ostanite uz regionalnu V5.